Dobrodošli na kanal Životne priče, mesto gde delimo najdublje, najdirljivije i najistinitije priče iz života običnih ljudi koji su prošli kroz vanredne iskustva. Ovo su priče koje će vas nadahnuti, rasplakati, ali i dati vam snagu da nastavite dalje. Ako volite ovakve priče, molimo vas da se pretplatite na naš kanal i uključite zvončić da ne propustite ni jednu novu priču. Takođe, ostavite nam u komentaru odakle nas gledate, voljeli bismo da znamo ko su naši verni slušaoci koji dele ove emocionalne trenutke sa nama. A sada, smirite se, zatvorite oči ako želite i pustite da vas ova neverovatna priča odvede na putovanje koje ćete pamtiti zauvek. Ne pamtim zvuk sudara. Ne pamtim vrisak guma, tresku metalnog lima, zvuk stakla koje puca u milion komadića. Ono što pamtim je tišina. Jezivu, gustu, sveobuhvatnu tišinu koja je došla posle. I hladnoću. Strašnu, prodornu hladnoću koja mi je ispunila pluća dok sam pokušavala da udahnem. Bilo je to 28. oktobra 2023. godine. Dan koji je trebalo da bude najsrećniji u mom životu. Umesto toga, postao je dan kada sam umrla. Zovem se Sofija Nikolić, imam 27 godina i ovo je priča o tome kako sam prošla kroz pakao i vratila se da vam kažem da sve, apsolutno sve što radite u ovom životu, ima posljedice koje prevazilaze sve što možete da zamislite. Ali počnimo od početka, od onog jutra. Probudila sam se te subote oko 7 sati. Sunce je već grejalo, prodiralo kroz tanke zavese moje sobe u Beogradu, u malom stanu na Voždovcu koji sam delila sa mojom najboljom prijateljicom Anom. Bila sam uzbuđena, nervozna, ali i ispunjena nekim osjećajem koji je bio blizak euforiji. Posle toliko godina rada, toliko žrtava, konačno sam uspela. Dobila sam unapređenje u firmi gde sam radila, a tog dana trebalo je da otputujem u Beč na konferenciju koja je trebalo da označi početak moje nove karijere kao menadžera tima. Imala sam 27 godina i sav svet je bio pred mojim nogama. Sofija. Ustala si i povikala je Ana iz kuhinje kada me je čula kako izlazim iz sobe. Spremila sam ti kafu i sendvič za put. Znam da mrziš da jedeš ujutru, ali moraš nešto da pojedeš pre puta. Nasmejala sam se. Ana je uvek bila ta koja se starala o meni, iako sam je bila ona koja je trebalo da bude odgovorna i organizovana. Njena majčinska priroda bila je samo jedan od razloga zbog kojih sam je volela kao sestru. Hvala ti, dušo. Ne znam šta bih bez tebe radila, rekla sam joj grleći je preko ramena dok je cedila kafu u moju omiljenu šolju, onu sa natpisom Queen of Everything, koju mi je poklonila za rođendan pre 3 godine. Bio bi ti neuredan stan, prazan frižider i nosila bi prljavu odeću, nasmejala se ona. Ozbiljno, Sofija, kada se vratiš iz Beča, moramo da sednemo i napravimo plan za tvoj život. Ne možeš zauvek da živiš kao student. Nije znala koliko su te reči bile proročke. Kada sam se vratila, ako mogu da kažem da sam se vratila, moj život je zaista morao potpuno da se promeni. Popila sam kafu na brzinu, uzela sendvič za put, iako sam znala da neću moći ništa da pojedem zbog nervoze. Moj kofer je bio spakovan još od prethodne večeri, 50 puta sam proveravala da li sam ponela sve što mi treba. Pasoš, karte, hotelska rezervacija, vizit karte, prezentacija na USP. Sve je bilo tu. Javi mi se kada stigneš, rekla mi je Ana dok sam izvlačila kofer do vrata. I opusti se, bit će sve savršeno. Ti si najbolja u onome što radiš. Pokušat ću, odgovorila sam.
Volim te, Ana. I ja tebe, ludice. Srećan put. Naručila sam taksi preko aplikacije. Vozač je trebalo da stigne za 10 minuta. Moj let je bio zakazan za 11:30, što mi je davalo dovoljno vremena da stignem do aerodroma, prođem kontrolu i mirno sednem na kafu pre ukrcavanja. Vozač, sredovečni čovek sa umornim licem i velikim naočarima, stigao je tačno. Pomogao mi je da stavim kofer u gepek i uputili smo se ka autoputu koji vodi ka Surčinu. Bila je prelepa jesenja subota. Lišće je bilo u svim tonovima zlata, bakra i bronze. Nebo je bilo vedro, duboko plavo, bez jednog oblačića. Jedna od onih savršenih jutara koja vas nateraju da verujete u život i sve njegove mogućnosti. Vozač je pokušavao da ćaska, pita me kuda putujem, da li sam uzbuđena, da li sam prvi put u Beču. Odgovarala sam učtivo, ali distancirano. Uvek sam bila od onih ljudi koji vole tišinu dok putuju. Volela sam da gledam kroz prozor, da sanjarim, da pravim planove. Gledala sam svoj telefon, proveravala poruke. Mama mi je poslala gomilu srdašca i poruku srećno, moja mala putnice. Otac je poslao kratku poruku, ponosni smo na tebe, Sofija. Moj mlađi brat Marko, koji je studirao medicinu u Novom Sadu, poslao mi je mem s avionom i natpisom ne zaboravi padobran. Sve je bilo savršeno. Suviše savršeno. Kada smo izašli na autoput, vozač je malo pojačao brzinu. Radio je svirao neku stariju balkansku pesmu koju sam prepoznala, ali nisam mogla da se setim imena izvođača. Gledala sam kako promiču scene pored puta, njive, kuće, povremeni automobili. A onda je sve postalo sporije. Ne zna se kako. Ne znam da li je vozač zaspao, da li je drugi vozač iznenada skrenuo, da li je bila neka životinja na putu. Sve što znam je da se u jednom trenutku naš automobil zatresao, vozač je zacepio volan, povukao ga naglo ulevo, a onda smo se zavrteli. Svet se okretao. Nebo, zemlja, nebo, zemlja. Zvuk koji ne može da se opiše, metal koji se cepa, staklo koje eksplodira, moj vrisak koji se gubi u haosu. A onda, udar. Strašan, konačan, apsolutan udar koji je zaustavio sve. I tišina. Ne znam koliko sam dugo bila u toj tišini. Sekunde. Minute. Večnost. Kada sam otvorila oči, ili sam mislila da sam ih otvorila, ugledala sam krv. Previše krvi. Bila je svuda, na mojim rukama, na mojoj odeći, na razbijenom prednjem staklu koje je visilo u čudnim, oštrim oblicima. Pokušala sam da se pomerim. Bol je bio. Nema reči. Kao da me je neko rasporio iznutra, kao da mi je svaka kost u telu pukla istovremeno. Nisam mogla da dišem. Bukvalno nisam mogla da uvučem vazduh u pluća. Pomoć pokušala sam da povičem, ali iz mojih usta izašao je samo slab, gurglajući zvuk. Videla sam vozača. Nije se micao. Njegova glava je bila nesvesno naslonjena na volan. Nije disao. Panika me je obuzela. Moram da izađem. Moram da nađem nekoga. Moram. Ali moje telo nije slušalo komande. Noge su mi bile ukopane pod deformiranim metalom. Levu ruku uopšte nisam osjećala. Desna ruka. Kada sam je podigla,
vidjela sam da kost izlazi kroz kožu. Bela, odvratna, nemoguća. Šok me je čuvao od pune jačine bola. Znam to sada. Naše telo ima način da nas zaštiti od užasa koji ne možemo da podnesemo. Čula sam sirene. Ili sam mislila da ih čujem. Zvuci su bili čudni, izobličeni, kao da dolaze iz neke druge dimenzije. Držite se. Pomoć stiže, čula sam muški glas. Neko je bio pored automobila, gledajući kroz razbijeni prozor. Lice je bilo zamagljeno, nejasno. Ne mogu. Ne mogu da dišem. Uspela sam da prošaptam. A onda je počelo. Hladnoća. Ona strašna, neljudska hladnoća koja je počela da mi ispunjava telo. Krećući se od nogu prema gore, kao ledena voda koja polako plavi sve na svom putu. Znala sam šta to znači. Negde, na dubokom nivou svesti koji prevazilazi racionalno mišljenje, znala sam. Umirem. Ne, htjela sam da vičem, ali nije bilo vazduha. Nije bilo snage. Nisam spremna. Ja. Imam toliko toga što treba da uradim. Zvuci su postajali sve dalji. Sirene, glasovi, zvuk metalne pile kojom seku kola da me izvuku, sve je odlazilo u neki tamni, daleki tunel. Svet je postao zagasliji. Boje su počele da blede, kao stari film koji gubi pigment. Ljudi oko mene su se kretali u usporenom snimku, njihova usta su se otvarala i zatvarala, ali nisam čula šta govore. I onda sam vidjela svetlost. Ne. To nije tačno. Nije to bila svetlost u smislu u kojem to svi opisuju, ona svetlost na kraju tunela o kojoj čitate u knjigama ili gledate u filmovima. Ovo je bilo nešto drugo. Nešto. Gore. To je bila rupa. Crna, vrtložasta rupa koja se otvarala ispred mene, kao da mi se tkivo realnosti cepa pred očima. I iz te rupe dopirala je neka vrsta zvuka. Ne muzika. Ne reči. Nešto između jecanja, vriske i smeha. Hladnog, užasnog smeha koji mi je smrzavao dušu. Pokušala sam da zatvorim oči, ali nisam imala kontrolu. Više nisam bila u svom telu, gledala sam ga odozgo, malo iskrivljeno stvorenje zaglavljeno u razbijenom metalu, okruženo ljudima u uniformama koji su očajnički pokušavali da me izvuku. Gubimo je. Gubimo je, čula sam neki glas. Nema pulsa. Gledala sam kako neko stavlja neke nalepnice na moje telo, kako neko stavlja masku za kiseonik preko mog lica. Ali to više nisam bila ja. To je bio samo kontejner koji sam koristila, a ja sam sada. Gde? Šta? Crna rupa je postajala veća. Ili sam ja bila bliže njoj. Zvuci iz nje su postajali glasniji, jasniji. I užasniji. Ne. Ne želim tamo, pokušala sam da povičem, ali ko je mogao da me čuje? Nisam imala usta. Nisam imala telo. Bila sam samo svest, samo strah, samo užas koji pluta prema nečem što mi je svakom ćelijom mog bića govorilo da je to mesto gde ne smem da odem. Ali privlačenje je bilo neodoljivo. Kao gravitacija, samo 1000 puta jača. Osjećala sam kako me vuče, kako mi se svest probija kroz taj vrtlog, kako propadam,
propadam. A onda, zastala sam. Ne zato što sam htjela, nego zato što je nešto drugo stalo između mene i te crne rupe. Neka vrsta prisustva. Nisam mogla da ga vidim, ali sam ga osjećala. Bilo je ogromno, bezvremeno i nosilo je sa sobom osjećaj. Kako da opišem? Tuge, duboke, drevne tuge pomešane sa nečim što je bilo nalik milosti. Još nije vreme, čula sam glas. Nije govorio reči, ali sam razumela značenje. Ali moraš da vidiš. Moraš da znaš. Šta da znam, pokušala sam da pitam. Šta te čeka ako nastaviš ovako? I pre nego što sam mogla da odgovorim, pre nego što sam mogla da protestujem, crna rupa me je progutala. Pad kroz tamnicu je trajao večnost i ni sekundu istovremeno. Vreme nije postojalo tamo, bilo je samo osjećaj, večita sadašnjost beskrajne agonije. Kada je pad prestao, ako može da se kaže da je prestao, našla sam se. Negde. Ne mogu da vam opišem to mesto koristeći reči iz našeg sveta. Naš jezik nije napravljen da opisuje takve stvari. Ali pokušat ću. Zamislite prostor. Zamislite prostor gde nema svetlosti, ali ipak možete da vidite. Nema boja, ali ipak svaka stvar koja vas okružuje ima neku vrstu uznemirujuće životnosti. Nema zvuka, ali vaša glava je ispunjena kakofonijom vriska, jecaja i tog užasnog smeha. Bila sam na nekoj vrsti ravnice. Tlo pod mojim nogama, da, imala sam noge, imala sam neku vrstu tela, ali ono je bilo i jeste i nije bilo moje istovremeno, bilo je tvrdo, hladno, iscrtano sa nekim uzorcima koje nisam mogla da prepoznam. Nebo, ako je to bilo nebo, bilo je crveno. Ne svetlo crveno, ne vatreno crveno, nego tamno, krvavo crveno, kao da je neko uzeo kapilare iz miliona očiju i razlio ih po platnu. A onda sam videla druge. Senke, figure, bića. Ne. Ne ljude. Nekada ljude. Sada nešto drugo. Oni su lutali, neki sami, neki u grupama. Neki su se vukli kao da su ranjeni. Neki su stajali skamenjeni, gledajući u prazno. Neki su vikali tako glasno da je trebalo da mi probuše bubne opne, ali zvuk nije dolazio s polja, dolazio iznutra, iz same suštine postojanja. Osjetila sam ruku na svom ramenu. Okrenula sam se. Žena. Bila je to nekada žena. Njeno lice je bilo izobličeno, oči prevelike i ispunjene suzama koje nikada neće prestati da teku. Njena usta su se pomerala, pokušavala je da kaže nešto. Pomozi. Mi. Reči su pucale kao staklo. Molim te. Toliko me boli. Htela sam da pobegnem, da vičem, da uradim bilo šta, ali moje telo nije slušalo. Sve što sam mogla bilo je da stojim tu, paralizovana užasom, dok je ta nesrećna duša pokušavala da mi kaže nešto, da me ščepa, da pronađe neki oblik utehe u tom mestu gde uteha ne postoji. Šta je ovo? Konačno sam uspela da povičem, moj glas visok i nestabilan. Gde sam ja? Ti si u prolazu, pojavio se drugi glas. Okrenula sam se i videla figuru, visoku, vitku, obučenu u nešto što je ličilo na ogrtač sivih rubova. Njegovo lice, jer sam znala da je to on, iako fizički polovi više nisu imali značenja, bilo je ljudsko, ali ne.
Suviše savršeno, suviše simetrično, previše. U prolazu ponovila sam. Između, rekao je on prilazeći. Njegovi koraci nisu ostavljali tragove na tom čudnom, iscrtanom tlu. Ti nisi mrtva. Još ne. Ali ti je dozvoljeno da vidiš. Da razumeš. Razumem šta, uzviknula sam i moja histerija je konačno prodrla. Šta je ovo? Zašto sam ovde? Ja sam bila na putu do aerodroma, ja treba da budem u. Beč prekinuo me je i njegov glas je bio lišen emocija, ali pun značenja. Konferencija. Tvoja karijera. Napravio je pauzu. Da li zaista misliš da je to bitno, Sofija? Način na koji je izgovorio moje ime me je naterao da se zatresem. Kao da je poznavao svako delo koje sam učinila, svaku misao koju sam mislila, svaku laž koja mi je prošla kroz usne. Ko si ti? Prošaptala sam. Vodič, odgovorio je. Neko ko ti pokazuje šta tvoj život zaslužuje. Šta tvoja duša zaslužuje. Pokazao je rukom oko nas. Pogledaj ih. Pogledaj dobro. Silom volje naterala sam sebe da gledam. Da zaista gledam sve one izgubljene duše oko mene. Neke su bile stare, neke mlade, neke su ličile na decu. Sve su bile užasno deformisane, netelesno, nešto mnogo gore. Deformacije duše. Primetila sam nešto. Svi oni su imali nešto zajedničko. U njihovim očima. Praznina. Apsolutna, potpuna praznina gde je nekada bio deo koji nas čini ljudima, saosećanje, ljubav, put do Boga. Zašto su oni ovde, pitala sam, moj glas jedva čujan. Vodič je pristupio bliže. Zato što su izabrali da budu. Tokom života, svaki izbor koji prave, svako delo koje čine, svaka reč koju izgovore, sve to oblikuje dušu. Ne postoji neko ko im sudi, Sofija. Oni su sebi sudili. Oni su sebe osudili. To je ludost, uzviknula sam. Ljudi greše. Ljudi naprave loše stvari ponekad, ali to ih ne čini. Ne čini ih dostojnim. Ovoga nisam mogla čak ni da izgovorim reč. Pakao. Ovo je bio pakao. Pogledaj malo bolje, rekao je vodič tiho. Pogledaj šta su oni zaista učinili. I odjednom, kao da je neki film počeo da se pušta pred mojim očima, videla sam. Žena koja me je uhvatila za rame, videla sam njen život. Videla sam kako je zanemarivala svoju decu, ostavljala ih gladne i usamljene dok je ona odlazila sa ljubavnicima. Videla sam kako je lagala, varala, krala od rođene sestre. Videla sam kako je na kraju odbacila svoju umiruću majku pošto joj je trebala pomoć, jer je to bilo nepogodno. Muškarac koji je stajao nekoliko koraka dalje, videla sam kako je maltretirao svoju ženu, kako je fizički zlostavljao svoju decu, kako ih je držao u strahu i patnji, a onda javno igrao ulogu dobrog oca i muža. Još jedan, videla sam njegove prevare u biznisu koje su uništile desetine porodica. Dovoljno, prekinula sam, zatvorivši oči. Ali to nije pomoglo. Vizije su nastavljale da dolaze, jedna za drugom, kao nekakvo užasno klupko grehova prosutih pred mojim unutrašnjim vidom. Ali najgore od svega bila je spoznaja koja me je polako obuzimala.
Videla sam sebe. Možda je ovo najveći užas pakla, ne vatra, ne fizička muka, nego ogledalo. Ogledalo koje ti pokazuje ko zaista jesi, šta si zaista učinio i nemoć da to promeniš. Vodič me je gledao dok sam polako padala na kolena. Moje telo, ili ono što je bilo moje telo u ovom strašnom mestu, treslo se dok su me vizije plavile kao okeanski talasi. Videla sam sebe. Prvu sliku. Imala sam 11 godina. Moja drugarica iz škole, Vesna, došla je u školu plačući. Njena majka je bila teško bolesna, možda umirala, a Vesna je bila očajna, tražila je nekog da je sasluša, uteši, bude tu za nju. Videla sam kako je prišla meni za vreme pauze. Sofija, rekla je tiho, oči pune suza. Molim te. Mogu li da pričam sa tobom? Ne znam šta da radim. A ja? Videla sam izraz na svom malom licu. Nestrpljenje. Dosada. Iritaciju. Izvini, Vesna, ali sada nemam vremena, rekla sam hladno. Treba da idem da vežbam za takmičenje. Možda kasnije. Ali kasnije nikada nije došlo. Izbjegavala sam je narednih dana, nedelja. A kada je njena majka konačno preminula mesec kasnije, nisam otišla na sahranu. Čak nisam ni pozvala. Bilo mi je neprijatno, objašnjavala sam prijateljicama. Nisam znala šta da kažem. Istina je bila, nije me bilo briga. Bila sam previše zauzeta sobom, svojim životom, svojim problemima. Ta slika je nestala, zamenjena drugom. Imala sam 16 godina. Moja baka Milena, mamina majka, živela je samo u maloj kući na periferiji grada. Često me je zvala, molila me da dođem da je posetim, da pričamo, da provedemo vreme zajedno. Sofija, dušo moja, toliko mi nedostaješ, čula sam njen drhtavi glas kroz telefon. Kada ćeš doći da me vidiš? Napravit ću tvoju omiljenu pitu. Bako, zauzeta sam, odgovorila sam, ne skidajući pogled sa televizora gde je išao neki reality program. Imam ispite, mnogo domaćih. Možda sljedećeg vikenda. Ali sljedećeg vikenda imala sam zabavu. A onda sam otišla na izlet sa društvom. A onda? Uvek je bilo nešto važnije. Baka Milena je umrla dok sam bila na fakultetu. Srčani udar, samo u svojoj kući, pronađena tek posle 2 dana. Na sahrani gledala sam njen kovčeg i osjećala. Šta? Krivicu koja je trajala 3 dana, a onda je život nastavljen dalje. Ona je bila stara, rekla sam sebi. Imala je dobar život. Laž. Umrla je usamljena, zaboravljena od svoje unuke koju je volela više nego išta na svetu. Scene su nastavljale da dolaze, jedna brutalnija od druge. Videla sam sebe na fakultetu, kako podmećem nogu svojoj koleginici Dragani pred važnu prezentaciju, kako namerno mešam njene beleške, kako šapućem iza leđa laži o njoj, sve zato što je bila pametnija od mene, zato što su profesori više hvalili njen rad. To je samo zdrava konkurencija, pravdala sam sebe tada. Ali sada, videći njeno lice, njenu povređenost, njene suze kad je shvatila da sam je izdala, znala sam istinu. To nije bila konkurencija. To je bila surovost. Videla sam sebe u prvoj ozbiljnoj vezi sa Nikolom, mladićem koji me je voleo svim srcem. Bio je dobar,
pažljiv, marljiv. Ali nije bio dovoljno uzbudljiv za mene. Videla sam kako ga varam sa njegovim najboljim prijateljem. Kako ih oboje lažem. Kako na kraju jednostavno odlazim, ne objašnjavajući ništa, ostavljajući ga uništenog. Nisam mu dužna objašnjenje, rekla sam prijateljicama. To je samo život. Ljudi se menjaju. Ali njegovo lice, njegova patnja, to je bilo realno. To je bilo nešto što sam prouzrokovala. Ja. Videla sam sebe na poslu, kako podmećem koleginicu Bojanu, tiho šapućem šefu o njenim greškama, izmišljam priče kako ne dolazi na vreme, kako nije posvećena poslu, sve zato što sam želela njenu poziciju, njen projekat. A kada je konačno dobila otkaz, plačući napustila kancelariju noseći svoje stvari u kutiji, ja sam sedela na njenom mestu i osjećala trijumf. Trebalo je da bude jača, rekla sam sebi. Ovakav je poslovni svijet. Preživljavaju najsposobniji. Ali sada, gledajući njenu porodicu, njenu decu koje su patila jer je njihova mama izgubila posao, njen brak koji se raspadao pod finansijskim pritiskom, videla sam šta je moja preduzimljivost zaista značila. Videla sam posljedice. Moja najbolja prijateljica Ana, videla sam koliko puta sam je iskorišćavala. Koliko puta sam pozajmila novac i zaboravila da vratim. Koliko puta sam je zvala samo kada mi je nešto trebalo, kada sam imala probleme, kada sam želela da mi neko bude emocionalna korpa za prljav veš. Ali kada njoj treba pomoć. Kada ona ima probleme. Izvini, Ana, baš sam zauzeta. Znam da je teško, ali sada ne mogu. Hajde, to nije tako ozbiljno, preživećeš. Videla sam sve te momente kada sam mogla da budem tu za nju, ali nisam bila. Jer u mojoj glavi moji problemi su uvek bili važniji, moje potrebe uvek na prvom mestu. I roditelji. Bože, mama i tata. Videla sam sve one trenutke kada su me zvali, kada su tražili da provedemo vreme zajedno, kada su želeli da budu deo mog života. Nemam vremena, mama, imam posla. Tata, ne mogu sada, kasnim na sastanak. Ne, neću doći na ručak, imam planove sa prijateljima. Uvek sam bila previše zauzeta svojim životom da bih primetila kako oni stare, kako im je važno da imaju svoje dete blizu, kako žude za tom vezom. Bili su samo pozadinski šum u mojoj grandioznoj priči o meni, Sofiji Nikolić, ženi koja će osvojiti svet. I moj mlađi brat Marko. Videla sam sve one trenutke kada me je pozivao za pomoć sa studijama, kada je želeo savet, kada je samo želeo da priča sa starijom sestrom. Marko, odrasti. Snađi se sam. Ja nisam imala nikoga ko će mi pomagati. Laž. Imala sam sve. Imala sam porodicu koja me je volela. Imala sam prijatelje koji su me podržavali. Imala sam sve mogućnosti. Jedino što nisam imala bilo je saosećanje. Ljubav. Spremnost da dam nešto od sebe bez očekivanja nagrade. Vodič je stajao pored mene dok sam, posrćući na tom užasnom tlu, gledala rolnu mog života. Svako sebično delo. Svaku besmislenu surovost. Svaku priliku da budem bolja osoba koju sam propustila zato što sam bila previše zauzeta sobom. Vidiš li sada, pitao je tiho. Nisam mogla da odgovorim. Grlo mi je bilo stegnuto, grudi bolne. Htela sam da plačem, ali suze nisu dolazile.
kao da je čak i to pravo bilo ukinuto na ovom mestu. Ja nisam znala. Konačno sam uspela da prošaptam. Mislila sam da samo živim svoj život, da gradim karijeru, da se staraš samo o sebi, prekinuo me je vodič, njegov glas bez osude ali pun istine. I nije, Sofija, da si učinila neka izuzetno strašna dela. Nisi ubijala. Nisi fizički povređivala. Ali si emocionalno uništavala sve oko sebe. Koristila si ljude. Odbacivala si ih kada više nisu bili korisni. Živela si kao da je svet stvoren samo za tebe, a svi ostali su bili samo pozadinski lik u tvojoj priči. Ali ja nisam mislila. Počela sam. Upravo to je problem, rekao je on. Nisi mislila. Nisi razmišljala o posljedicama. Nisi pitala sebe kako tvoja dela utiču na druge. Živela si u balonu sopstvene važnosti i taj balon te je polako udaljavao od svega što čini jednog čoveka ljudskim. Osjetila sam ruku na svom ramenu. Još jedna od tih izgubljenih duša, muškarac koji je izgledao poznato. Pogledala sam ga. Prepoznaješ li me, Sofija, pitao je, njegov glas ispunjen tugom. I prepoznala sam ga. Bio je to Vladimir, kolega sa mog prvog posla. Umro je pre 3 godine, po sjećanju od srčanog udara. Vladimir, prošaptala sam. Ali ti si uvek bio dobar čovek. Zašto si ti ovde? Njegovo lice se izobličilo u nešto nalik osmehu, ali punog gorčine. Bio sam dobar čovek. Ili sam samo igrao ulogu. Spolja sam bio marljiv radnik, dobar kolega, odan muž. Ali unutra. Znaš li šta sam zaista mislio? Znaš li koliku mržnju sam osjećao prema svima vama? Znaš li koliko sam puta u svojoj glavi ubijao ljude, zamišljao užasne stvari? Ali to su samo bile misli. Pokušala sam da kažem. Misli oblikuju dušu, prekinuo me je. Misli prethode delima. I ja sam gajio te misli, negovao ih, uživao u njima. Nikada nisam dejstvovao po njima, to je tačno. Ali u dubini svoje duše bio sam monstrum. I duša ne laže, Sofija. Duša zna istinu. Okrenula sam se prema vodiču. Zar to znači da smo svi osuđeni? Svi ljudi ponekad imaju loše misli, sebične impulse. Razlika je u tome šta radiš sa tim impulsima, odgovorio je vodič. Da li ih prepoznaješ i boriš se protiv njih? Ili ih hraniš i dozvoljavaš im da rastu? Čovek nije savršen. Bog to zna. Ali čovek ima izbor, da se trudi da bude bolji, ili da odustane i dopusti tami da ga proguta. Ustala sam, moje noge nesigurne na tom čudnom tlu. Oko mene, te izgubljene duše su nastavile svoje večno lutanje. Neke su plakale. Neke su vikale. Neke su samo stajale, zaglavljene u svom sopstvenom užasu. Koliko dugo? Koliko dugo ostaju ovdje, pitala sam tiho. Vreme ovdje ne postoji kako ga ti razumeš, odgovorio je vodič. Sekunda može biti večnost. Večnost može biti trenutak. Neki nalaze način da odu. Većina
Ne. Kuda mogu da odu? Vodič je pokazao. U daljini, kroz crvenu maglu, vidjela sam nešto. Svetlost. Ne jarka, ne oslepljujuća, nego meka, topla svetlost koja je kontrastirala sa svom tminom oko nas. Postoji drugačije mesto, rekao je. Mesto za one koji su, uprkos svojim manama, zadržali ono što ljude čini ljudima. Saosećanje. Ljubav. Sposobnost da se stavljaju interesi drugih ispred svojih. Spremnost da praštaju, da leče, da grade umjesto da ruše. Gledala sam tu svetlost i osjetila nešto u svojim grudima. Žudnju. Duboku, bolnu žudnju za tim mestom, za tim osjećajem koji je dolazio od nje čak i na ovoj daljini. Mogu li ja? Mogu li ja tamo, pitala sam, iako sam već znala odgovor. Vodič me je pogledao, njegove oči ispunjene nečim što je moglo biti tugom. Ne kao što jesi sada. Tvoja duša nosi previše tmine, previše sebičnosti. Da odeš tamo sada, ta svetlost bi te spalila, izgorela sve što jesi i ostala bi samo praznina. Moja nada je umrla. Spustila sam glavu, zatvorila oči. Ali, nastavljao je vodič, imaš izbor. Pogledala sam ga. Izbor. Možeš ostati ovde. Prihvatiti šta jesi, šta si postala. Pridružiti se ovim izgubljenim dušama u njihovom večnom lutanju. Ili, moj glas je bio pun očajničke nade. Ili se možeš vratiti. Vratiti. Srce mi je, ako je to još uvijek bilo srce, počelo jače da kuca. Vratiti se u život. Tvoje telo još uvijek živi, rekao je vodič. Jedva, na granici smrti, ali živi. Lekari se bore da te održe. Iako je to tvoja volja, možeš se vratiti. Da. Da, hoću. Molim te, uzviknula sam. Vodič je podigao ruku, zaustavljajući moju naglost. Ali ne bez cene. Ako se vratiš, Sofija, moraš da se vratiš promenjena. Moraš da poživiš svoj život drugačije. Moraš da počneš da brineš o drugima, da lečiš umjesto da povređuješ, da gradiš umjesto da rušiš. To nije samo pitanje dobrih dela, to je pitanje transformacije same suštine onoga što jesi. Učinit ću. Obećavam, učinit ću sve, plakala sam. Obećanja su laka, rekao je vodič tiho. Držati ih je teško. Posebno kada se vratiš, kada svakodnevni život ponovo obuzme tvoju svest, kada ovaj doživljaj počne da bledi kao san. Hoćeš li se onda setiti? Hoćeš li ostati verna transformaciji? Hoću, rekla sam i u tom trenutku mislila sam to svom svojom dušom. Neću zaboraviti. Nikada neću zaboraviti. Vodič me je gledao dugo, kao da čita ispod same površine moje duše, videći istinu koja je bila tamo. U redu, rekao je konačno. Ali pre nego što odeš, moraš vidjeti još jednu stvar. Moraš vidjeti suprotnost ovome. Moraš vidjeti kuda vodi drugi put. Raj, prošaptala sam. Nešto nalik tome, odgovorio je. Dođi. Vodič me je poveo prema toj svetlosti u daljini. Kako smo koračali, ili kako god da nazovem taj način kretanja u tom mestu gde fizički zakoni nisu imali značenja,
mrak oko nas je počeo da bledi. Crveno nebo je postajalo svetlije. Zvuci jeceja i vriska su slabili, zamenjivani nečim drugačijim. Muzikom. Ne, nije to bila muzika u klasičnom smislu. Bio je to sklad. Harmonija toliko savršena da su mi srce i duša reagovali na način koji nikakve reči ne mogu da opišu. Kao kada čujete pesmu koja vas podsjeća na najlepši trenutak vašeg života, ali pojačano 1000 puta. Tlo pod našim nogama se promenilo. Više nije bilo tvrdo i hladno, nego meko, toplo, ispunjeno nekom vrstom životnosti koja je odavala utisak doma. Kao da je svaka čestica ovog mesta bila napravljena od čiste ljubavi. I onda smo stigli. Kada sam pogledala, shvatila sam da nijedan umetnik, nijedan pesnik, nijedno ljudsko biće nikada nije moglo adekvatno da opiše ono što sam videla. Pokušat ću, ali znajte da reči padaju žalosno kratko. Zamislite livadu. Neobičnu livadu, nego livadu gde svaka travka svetli svojom unutrašnjom svetlošću. Gde cveće ne samo raste nego peva. Gde drveće ne samo stoji nego diše, živi, daje ljubav u svakoj svojoj grani. Nebo je bilo. Više nije bilo crveno. Bilo je u bojama za koje nemam imena. Bojama koje postoje van našeg vizualnog spektra, ali nekako sam ih videla, osjećala, razumela. I svaka boja je nosila svoju emociju, radost, mir, zahvalnost, ljubav. A svetlost? O, ta svetlost! Nije dolazila ni sa jednog izvora, dolazila je svuda. Nije bila bolna za oči, nije bila jarka na način koji oslepljuje. Bila je kao majčinski zagrljaj, kao osjećaj sigurnosti kada se budite kao dete i znate da ste zaštićeni. Ali najupečatljivije od svega bile su figure. Videla sam ih svuda, na livadi, pored drveća, poneke sedeći, neke šetajući, neke jednostavno stojeći i gledajući prema svetlosti. I za razliku od onih nesrećnih duša u tamnom mestu, ove figure su bile cele, kompletne, zračeće. Svaka je imala ljudski oblik, ali neki vid savršenstva tog oblika. Kao da je svaka osoba koju vidim bila najbolja verzija sebe, ne fizički, nego u suštinskom smislu. Njihova lica su bila ispunjena takvim mirom, takvom radošću, da samo gledajući ih, osjetila sam kako mi suze kreću niz lice. Ovo je raj, pitala sam, moj glas pun čuđenja. Prelaz prema raju, ispravio me je vodič. Mesto gde duše idu kada je njihov zemaljski život bio ispunjen ljubavlju, kada su dale više nego što su uzele, kada su izabrale svetlost nad tamom. Dok smo koračali kroz tu neverovatnu livadu, počela sam da prepoznajem neke od figura. Neke sam poznavala iz života, ljude koje sam srela, čula o njima, poneke sam samo videla u prolazu. Ugledala sam starijeg čoveka koji je sedeo pod drvetom, njegovo lice spokojno kao morska površina u letnju noć. Prepoznala sam ga, bio je to komšija iz mog detinjstva, deda Milan. Bio je siromašan, živeo sam u maloj kući, imao je jedva dovoljno za sebe. Ali sećala sam se kako je uvek delio šta god je imao. Kako je hranio ulične mačke. Kako je pomagao susedima bez traženja ičega za uzvrat. Deda Milan, prošaptala sam. On je otvorio oči i nasmejao mi se. Taj osmeh je nosio svu toplinu sveta. Sofija, devojčice. Dobrodošla. Vi ste ovde, rekla sam besmisleno.
Gde drugde bih bio, nasmejao se on. Živeo sam dobar život. Možda ne bogat u materijalnom smislu, ali bogat u onome što zaista važi. Videla sam ženu, malo dalje, koja se igrala sa grupom dece. Prepoznala sam je, bila je to učiteljica iz moje osnovne škole, gospođa Petrović. Uvek je bila ljubazna, strpljiva, videla je na svakom detetu potencijal i mogućnost za dobro. Gospođo Petrović, pozvala sam. Ona se okrenula, njeno lice sjajno od radosti. Sofija. Kako si mila što si došla da vidiš. Pristupila sam joj. Deca oko nje su igrala nekakvu igru koju nisam prepoznala, ali njihov smeh je bio najlepše što sam ikada čula. Ko su oni? Pitala sam pokazujući na decu. One male duše koje nisu imale priliku da žive, rekla je ona tiho. Deca koja su umrla previše mlada ili koja se nikada nisu ni rodila. Ali ovde, u ovom mestu, imaju sve vreme svijeta da rastu, igraju se, budu ljubljeni. Srce mi se steglo. To je prelepo. Bog ne napušta nikoga, rekla je gospođa Petrović. Posebno ne nedužne. Nastavila sam da hodam, vodič pored mene. Videla sam toliko lica, toliko duša. Videla sam ženu koja je umrla od raka, a provela ceo svoj život volontirajući u prihvatilištima. Videla sam muškarca koji je bio vatrogasac i umro spasavajući dete iz vatre. Videla sam lekare koji su radili u najsiromašnijim krajevima sveta. Videla sam majke koje su žrtvovale sve za svoju decu. Videla sam očeve koji su radili 2 posla da bi obezbedili bolje obrazovanje svojim porodicama. I ni jedan od njih nije bio savršen. Videla sam to takođe, njihove mane, njihove greške, njihove trenutke slabosti. Ali razlika je bila, trudili su se. Borili su se da budu bolji. Izabrali su ljubav nad strahom, davanje nad uzimanjem, saosećanje nad ravnodušnošću. Zašto mi pokazuješ ovo, pitala sam vodiča, dok su mi suze tekle niz lice. Da bi razumela šta gubiš ako ne promeniš svoj put, odgovorio je on. Ovo je mesto gde bi mogla da budeš, Sofija. Gde bi trebala da budeš. Ali samo ako odlučiš da živiš drugačije. Želim to, rekla sam, moj glas pun čežnje. Želim biti deo ovoga. Želim. Onda moraš zaslužiti to, prekinuo me je vodič. Moraš uništiti osobu koja si bila i izgraditi sebe iznova. To nije lako. To nije brzo. To je rad od celog života. Odjednom svetlost postaje jača. Gledala sam i videla. Kako da opišem? Prisustvo, ne osobu, ne oblik, nego prisustvo koje je bilo toliko veličanstveno, toliko ispunjeno ljubavlju, da sam mogla jedva da ga podnosim. Pala sam na kolena, ne iz straha nego iz čistog poštovanja. Svaka čestica mog bića je znala šta je ovo bilo. Znala sam da sam u prisustvu nečeg svetog, nečeg božanskog, nečeg što je stvorilo sve što jeste. Glas je dolazio iz te svetlosti, ali nije bio glas u konvencionalnom smislu. Bio je osjećaj, misao, istina koja se utiskivala direktno u dušu. Sofija. Samo moje ime, ali način na koji je izgovoreno, sa takvom ljubavlju, takvom tugom, takvom nadom, rastopio me je kompletno. Ja. Nisam mogla da sastavim reči. Znam te, nastavljao je taj glas,
Ne, glas. Znam svaki deo tebe, dobar i loš. Vidim svaki izbor koji si napravila, svaku misao koju si mislila. I ipak, i dalje te volim. Ali ja sam bila tako sebična, plakala sam. Tako hladna, tako. Bila si izgubljena, prekinuo me je glas. Kao što su mnogi izgubljeni. Zaboravila si šta je zaista važno. Ali nikada nije kasno da se vratiš. Nikada nije kasno da izabereš ljubav. Daj mi šansu, molila sam. Molim te, daj mi još jednu šansu. Vratit ću se i bit ću drugačija. Obećavam. Bio je trenutak tišine ili večnost, teško je reći. A onda dobijaš svoju šansu, Sofija. Ali zapamti, ovo nije nagrada. Ovo je obaveza. Obaveza da živiš bolje, da pomažeš drugima, da širiš svetlost tamo gde je tama. Možeš li to? Mogu, uzviknula sam. Hoću. Onda idi. Vrati se. I pokaži svijetu šta si naučila. Svetlost je postajala intenzivnija, obuzimajući me. Osjetila sam kako me vuče unazad, kako me izvlači iz tog mesta. Posljednje šta sam vidjela bila je ona prelepa livada, sve te blažene duše, ta savršena harmonija. A onda je bila samo tama. Ne zla, hladna tama sa tog prvog mesta, nego topla, meka tama, kao majčinska utroba. Čula sam zvukove. Prvo daleke, onda bliže. Pištanje mašina. Glasove ljudi. Zvuk škripanja točkova na podu. Bol je stigao kao talas, trenutni, sveobuhvatni, užasan bol koji je plamteo kroz moje telo. Htela sam da vičem, ali nisam mogla, nešto je bilo u mojim ustima, neka cev koja je pritiskala grlo. Vraća se, čula sam uzbuđen glas. Dobri Bože, vraća se. Puls je jači. Pokušala sam da otvorim oči. Bila su teška, tako teška, kao da su bile zalepljene. Ali onda, polako, uspela sam. Jarka svetla. Bela tavanica. Lica nagnuta nad mnom, lekari, medicinske sestre, svi sa maskama, očima ispunjenim iznenađenjem i radošću. Sofija. Sofija, možeš li da me čuješ? Glas žene, nežan ali hitan. Ako možeš da me čuješ, klimni glavom. Možeš li to? Sa ogromnim naporom, klimnula sam. Jedva primetno, ali dovoljno. Eksplozija aktivnosti. Ljudi koji trče naokolo, mašine koje se podešavaju, glasovi koji uzvikuju medicinske termine koje nisam razumela. Njena porodica je u čekaonici, čula sam neko kako govori. Treba ih obavestiti. Porodica. Mama, tata, Marko, Ana. Lica ljudi koje sam zanemarivala, zapostavljala, uzimala zdravo za gotovo. I ona su sada igrala pred mojim unutrašnjim vidom sa takvom jasnoćom. I sa tom jasnoćom došla je i duboka, bolna potreba da ih vidim, da im kažem koliko ih volim, da im se izvinim za sve. Prošlo je mnogo sati ili dana, nisam bila sigurna, pre nego što sam bila dovoljno stabilna da mogu da pričam. Cev je bila uklonjena iz mojih usta. Davali su mi lekove protiv bola, ali ja sam tražila da smanje dozu.
Htela sam da budem budna, da budem svesna. Kada je mama ušla u sobu, njeno lice je bilo pocrvenjeno od plača, oči natekle. Kada me je videla budnu, gledajući je, potpuno je propala. Sofija. O, Sofija, moja bebo, trčala je do mog kreveta, uzevši moju ruku, onu koja nije bila u gipsu. Mama, prošaptala sam, moj glas hrapav od cevi koja je bila u mom grlu. Mama, izvini. Izvini. Zbog čega, dušo? Ti si preživela, to je sve što je važno. Ne, rekla sam, suze su krenule niz moje obraze. Izvini što sam te zanemarivala. Izvini što nisam bila dobra ćerka. Izvini što nisam cijenila sve što si učinila za mene. Mama je gledala u mene, šokirana. Sofija. Volim te, nastavila sam. Volim te toliko. I od sada ću to pokazivati. Obećavam. Tata je ušao ubrzo nakon, njegovo obično tvrdo lice rastopljeno u emociji. Marko je trčao, skoro izgubio ravnotežu. Ana je bila posljednja, njeno lice mešavina radosti i zabrinutosti. Svima sam rekla isto. Izvinila sam se. Rekla sam im koliko ih volim. Obećala sam da ću biti bolja. Oni su me gledali kao da sam poludela. I možda po njihovoj perspektivi jesam. Kako mogu da objasnim? Kako mogu da im kažem gde sam bila, šta sam videla? Ali nisam morala. Videli su promenu u mojim očima. Čuli su je u mom glasu. Nešto fundamentalno se promenilo. Stara Sofija, ona sebična, hladna, ambiciozna osoba, umrla je u tom razbijenom automobilu. Osoba koja se vratila bila je nova. Prerodila se. Oporavak je bio dug i bolan. Provela sam 6 nedelja u bolnici. Imala sam slomljenu karlicu, 3 slomljena rebra, puknutu slezinu, težak potres mozga i bezbroj manjih povreda. Lekari su mi rekli da je bilo čudo što sam preživela. Vozač, jadni čovek, preminuo je na mestu. Bila sam u komi 7 minuta. 7 minuta tokom kojih sam tehnički bila mrtva, bez pulsa, bez daha, bez moždanih talasa. 7 minuta kojih se sećam kao da su bile 7 večnosti. Kada sam konačno bila puštena iz bolnice, trebalo mi je još mesecima fizikalne terapije da počnem normalno da hodam. Moja karijera, ona velika menadžerska pozicija, putovanja, konferencije, više nije bila opcija. Firma je razumela, čak mi je ponudila neku vrstu administrativnog posla sa polovinom radnog vremena kada budem spremna, ali ja sam odbila. Nije to bio život koji sam više želela. Prve nedelje posle izlaska iz bolnice provela sam uglavnom kod kuće, polako se oporavljajući, razmišljajući. Ana je bila neverovatna, promenila je svoj raspored da bi mogla da se stara o meni, ne dozvoljavajući mi da se zahvaljujem. To rade prijatelji, rekla je jednostavno. Ali za mene to nije bilo dovoljno. Jedne večeri, dok smo sedele u dnevnoj sobi pijući čaj, uzela sam njenu ruku. Ana, treba da ti kažem nešto. Ona je izgledala zabrinuto. Dobro si. Treba li da zovemo lekara? Ne, rekla sam. Dobro sam. Ali treba da se izvinim. Izviniš? Za šta? Za godine korišćenja tebe.
Zauzimanje, a ne davanje zauzvrat. Za pozivanje samo kada sam imala probleme, a ignorisanje tvojih. Za sve one pute kada si ti trebala prijatelja, a ja nisam bila tu. Ana je skupila oči. Sofija, u redu je. Nije u redu, prekinula sam je. Nije u redu i želim da to ispravim. Od danas, želim da budem prijatelj za tebe kakav ti zaslužuješ. Želim da me pitaš kad god ti treba nešto, novac, vreme, podrška, bilo šta. Obećavam da ću biti tu. Suze su počele da joj teku niz obraz. Ne znam šta je uradila nesreća sa tobom, rekla je tiho, ali kogod da si sada, volim ovu verziju tebe još više. Narednih nedelja i meseci, počela sam da dosežem do svake osobe koju sam povredila. Dragani, koleginici koju sam podmetala na fakultetu, poslala sam dugo pismo izvinjenja. Objasnila sam joj sve, moju ljubomoru, svoju sebičnost, koliko sam bila u krivu. Nije morala da mi odgovori, rekla sam, ali sam htela da zna istinu. Iznenadila me je pozvavši nekoliko dana kasnije. Razgovarale smo satima. Plakale smo obe. I na kraju oprostila mi je. Svako zaslužuje drugu šansu, rekla je. I ako zaista želiš da se promeniš, ja ću ti pomoći. Nikoli, momku kog sam izdala pre mnogo godina, pisala sam takođe. Njegov odgovor je bio kraći i hladniji, ali razumljiv. Rekao je da ceni izvinjenje, ali da nije spreman da ponovi taj odnos. To je bilo pošteno i shvatila sam to. Bojani, ženi kojoj sam podmetnula da izgubi posao, otišla sam lično. Bila je iznenađena videvši me na njenim vratima, naravno. Sofija. Šta? Molim te, daj mi samo 5 minuta, molila sam. Pustila me je unutra, iako je njeno lice bilo puno nepoverenja. Sedele smo u njenoj kuhinji i ja sam joj rekla sve. Kako sam je podmetala? Kako sam lagala šefu? Kako je moja zla priroda bila razlog što je izgubila posao? Ne mogu da vratim ono što sam uzela od tebe, rekla sam, suze su tekle mi niz lice. Ali mogu da pokušam da nadoknadim. Imam neke ušteđevine. Nisu velike, ali želim da ih dam tebi i tvojoj porodici. Znam da je bilo teško. Ona me je gledala dugo, njeno lice bez izraza. A onda, polako, i njene suze su počele. Znaš li koliko mi je bilo teško, prošaptala je. Koliko su moja deca patila? Koliko je moj brak patio? Znam, rekla sam. Videla sam. I žao mi je, Bojana. Neizmerno mi je žao. Nije odmah oprostila. Nije ni uzela moj novac. Ali vremenom, polako, izgradile smo neku vrstu pomirenja. Nikada nećemo biti prijateljice, ali bar nije više mržnje između nas. Moji roditelji nisu mogli da veruju u promenu. Počela sam da ih posećujem redovno, ne jednom mesečno ili kada mi je bilo zgodno, nego nekoliko puta nedeljno. Pomagala sam mami u kuhinji, sedela sa tatom gledajući fudbal, iako me nikada nije zanimao sport, slušala njihove priče o mlađim danima. Ovo je divno, rekla je mama jedne večeri dok smo mesile hleb zajedno. Ali Sofija, zašto? Šta te je promenilo? Pauzirala sam, moje ruke u testu. Kako da objasnim?
Kako da joj kažem da sam umrla i vidjela pakao i raj? Da sam gledala svoju dušu i vidjela šta je zaista bilo unutra. Nesreća mi je otvorila oči, rekla sam konačno, što je bila istina, makar ne cela istina. Shvatila sam da ništa od onoga što sam mislila da je važno, posao, novac, status, zaista nije važno. Jedino što ima značaj su ljudi koje volimo i kako ih tretiramo. Mama me je zagrlila onda, njene ruke prljave od brašna ostavljajući bele tragove na mojoj košulji. Ali nije me bilo briga. Zagrlila sam je jače nego ikada ranije. Moj brat Marko je bio skeptičan na početku. Ko si ti i šta si uradila sa mojom sestrom, šalio se. Ali kada sam počela zaista da se interesujem za njegov život, da pitam o njegovim studijama, pomažem mu sa planiranjem budućnosti, jednostavno budem tu kada mu treba neko da priča sa njim, polako je počeo da veruje. Hvala ti, rekao mi je jedne noći posle dugog razgovora o njegovim strahovima u vezi sa specijalizacijom. Hvala što si ovde. Trebala si mi. Uvek ću biti ovde, obećala sam mu. Više nikada te neću zanemarivati. Ali najveći izazov nije bio popravljati prošlost. Najveći izazov bio je živjeti drugačije napred. Svakoga dana budila sam se sa opomenom onoga što sam vidjela. Mogla sam da se još uvek setim osjećaja toga mračnog mesta, onih izgubljenih duša, sopstvenog užasa kada sam shvatila ko sam zaista bila. A takođe sam mogla da se setim prelepe livade, one svetlosti, osjećaja bezuslovne ljubavi koja je zračila od tog božanskog prisustva. Svakoga dana birala sam svetlost. Postala sam volonter u lokalnoj kuhinji za beskućnike. Svaka sreda uveče služila sam hranu, pričala sa ljudima, slušala njihove priče. Naučila sam imena redovnih posetilaca. Naučila sam šta vole, šta ih brine, kakva je bila njihova prošlost. Sofija je naš anđeo, rekla je jedna starija žena, Milena, jedne večeri. Ona zaista brine. I brinula sam. Ne zato što sam morala ili zato što sam se osjećala krivo, brinula sam zato što je to bilo ispravno. Zato što je svaka od tih osoba bila ljudsko biće sa dušom, sa pričom, sa vrednošću. Počela sam da volontiram i u dečijem domu. Čitala sam priče deci, igrala se sa njima, pomagala im sa domaćim. Vidjela sam sebe u nekom od te dece, ona koja su bila zaboravljena, zanemarena, smatrana nedovoljno dobrim za ljubav. Nikada niste nedovoljno dobri, govorila sam im. Svako od vas je poseban, vredan, izuzetan. I ne zaboravite to nikada. Jedna mala devojčica, Ivana, uhvatila me je jedne večeri dok sam odlazila. Tetka Sofija, rekla je tiho, da li ćeš opet doći? Naravno, rekla sam sagnuvši se da budem u visini njenih očiju. Svake subote. Obećavam. Njen osmeh je bio vredniji nego jedna plata koju sam dobijala i jedna promocija na kojoj sam se penjala. Prošlo je 6 meseci od nesreće kada sam konačno osjetila da sam spremna da se vratim radu. Ne na moju staru poziciju, ta Sofija više nije postojala. Umesto toga, našla sam posao u nevladinoj organizaciji koja je pomagala ženama žrtvama nasilja. Plata je bila mala u poređenju sa onim što sam zarađivala ranije. Ali rad je bio značajan. Svakog dana pomagala sam ženama da pobegnu od nasilnih partnera, nalazila sam im siguran smeštaj, povezivala ih sa pravnom pomoći i savjetovanjem. Zašto radiš ovo, pitala me je jedna koleginica, Mira, jednog dana.
Sa tvojim iskustvom, mogla bi zarađivati dvostruko više u privatnom sektoru. Novac nije sve, odgovorila sam. Ovo daje smisao. Ovo je razlog zbog kojeg ustajem svakog jutra. Istina je bila, više nisam mogla da zamislim vraćanje u taj stari život. Svet korporativnog penjanja, politike kancelarije, borbi za moć. Sve to mi se činilo tako prazno, tako besmisleno. Postale su i druge promene. Prestala sam da trošim novac na skupe stvari koje mi nisu trebale. Umjesto toga, podržavala sam dobrotvorne organizacije, pomagala prijateljima u potrebi, štedela za važnije stvari. Počela sam da idem u crkvu redovno. Nikada nisam bila posebno verska osoba pre nesreće, ali sada. Sada sam znala. Znala sam da postoji nešto više, nešto van ovoga materijalnog sveta. I htela sam da budem povezana sa tim. Menja se i način na koji sam tretirala strance. Ranije, ljudi koje nisam poznavala bili su jednostavno pozadinski šum, prepreke na mom putu ili alati koje mogu koristiti. Sada, svaku osobu sam videla kao ono što jesu, dušu na njihovom sopstvenom putovanju, osobu sa svojim snovima, strahovima, nadama. Počela sam da se osmehujem čuvaru u zgradi. Naučila sam da zapamtim ime kasirke u prodavnici. Zaustavljala sam da pomognem starim ljudima sa kesama. Male stvari, da, ali one su imale značaj. Nikada nisam srela osobu koja se toliko promenila, rekla mi Ana jedne večeri. Bukvalno si kao druga osoba. Jesam druga osoba, rekla sam joj. Stara Sofija je umrla u tom automobilu. Ovo je nova. Prošlo je godinu dana od nesreće kada sam odlučila da počnem da pričam o tome javno. Ne o samoj nesreći, bilo je mnogo izveštaja o tome u novinama tada. Nego o onome što se desilo nakon. Kontaktirao me je producent jedne lokalne radio stanice, pitajući da li bih želela da delim svoju priču. Prvi put sam bila nervozna. Kako će ljudi reagovati? Hoće li misliti da sam poludela? Da izmišljam? Ali znala sam da moram. Deo moje obaveze koju sam dala u tom mestu između života i smrti, bila je da delim šta sam naučila. Sedela sam u tom radio studiju, mikrofon pred mnom i pričala. Pričala sam sve, nesreću, umiranje, mesto tmine gde izgubljene duše lutaju, to prelepo mesto svetlosti gde blažene duše nalaze mir. Pričala sam o vodiču, o božanskom prisustvu, o obećanju koje sam dala. I najvažnije, pričala sam o lekciji, naš život ovde nije samo o nama. Nije o akumuliranju bogatstva, moći, statusa. O ljubavi, o davanju, o brizi o drugima. O izgrađivanju duše vredne večnosti. Odziv je bio neočekivan. Neki ljudi su me smatrali ludom. Nekima je moja priča bila izmišljotina ili halucinacija izazvana potresom mozga. Ali mnogi, toliko ih je bilo mnogo, kontaktirali su me da kažu koliko ih je moja priča dotakla, inspirisala, promenila. Živela sam kao da sam bila jedina osoba na svetu koja ima značaj, pisala mi je jedna žena. Vaša priča me je naterala da preispitam sve. Hvala vam. Bio sam na putu samouništenja, pisao je mladić. Droga, alkohol, nasilje. Ali čujući vaše iskustvo, shvatio sam da još uvek imam izbor. Još uvek mogu da se promenim. Idem na rehabilitaciju sledeće nedelje.
Te poruke, te priče o ljudima čiji su životi bili promenjeni jer sam podelila svoje iskustvo, bile su potvrda da sam učinila ispravnu stvar. Sada, 2 godine posle nesreće, živim životom koji stara Sofija ne bi prepoznala. Živim u skromnijem stanu. Vozim stariji automobil. Ne odlazim na skupe večere ili na luksuzna putovanja. Ali nikada u životu nisam bila srećnija. Svakog jutra budim se sa zahvalnošću. Zahvalnošću što sam živa, što sam dobila drugu šansu, što mogu da činim razliku makar i malu. Odnos sa mojim roditeljima je neverovatan. Večeramo zajedno barem 2 puta nedeljno. Idem sa mamom u šetnje. Gledam sa tatom fudbal. Pomažem Marku u studijama. Ana i ja smo bliže nego ikada. Sada je naš odnos zaista drugačiji, daje i uzima sa obe strane, podrška koja ide u oba pravca. Našla sam i novu ljubav. Upoznala sam Dušana, socijalnog radnika koji radi sa rizičnom omladinom. On nije bogat, nije glamurozan, ne vodi me na skupe večere ili daje mi skupe poklone. Ali on je dobar. On brine o ljudima. On razume šta znači služiti drugima. Volim te, rekao mi je jedne večeri dok smo šetali parkom. Volim te ne zato što si savršena, nego zato što se trudiš da budeš bolja svakog dana. To je najlepša stvar koju sam ikada video. I dok smo šetali, njegova ruka u mojoj, znala sam da je ovo bio život o kojem je ono božansko prisustvo govorilo. Život ispunjen smislom, ljubavlju, spokojem. Ali borba nije završena. Svakog dana borim se sa starim impulsima. Sebičnost ne nestaje preko noći. Ponekad uhvatim sebe kako razmišljam o sebi prvo, kako postavljam moje potrebe iznad drugih. Ali onda se setim se tog mesta tmine, onih izgubljenih duša, šta me čeka ako dozvolim tami da me proguta ponovo. I biram svetlost. Svaki put biram svetlost. Pišem ovu priču danas zato što želim da podelim ovu lekciju sa svima vama koji slušate. Ne morate da umrete da biste razumeli šta je zaista važno. Ne morate da prođete kroz ono što sam ja prošla da biste se promenili. Možete početi danas. Baš sada. Pogledajte ljude u vašem životu, vašu porodicu, prijatelje, kolege, čak i strance. Zaista ih pogledajte. Vidite ih kao ono što su, ljudska bića sa dušama, sa pričama, sa patnjama i nadama. Pitajte sebe, kakvim licem ih tretiram? Da li sa ljubavlju i poštovanjem? Ili sa ravnodušnošću, ili čak surovošću? Pitajte sebe, kakva dela činim? Da li gradim ili rušim? Da li lečim ili povređujem? Da li dajem ili samo uzimam? I najvažnije, pitajte sebe, kakvu dušu gradim? Jer, verujte mi, duša je jedina stvar koju nosite sa sobom kada ovaj život završi. Sve ostalo, novac, imovina, status, moć, ostaje ovde, pretvoreno u prašinu. Ali duša je večna. I ista slika budućnosti, ili svetlost, ili tama, ili mir, ili patnja. Ja sam videla oboje. Videla sam pakao i raj. I verujte mi kada vam kažem, želite svetlost. Želite onaj mir, tu ljubav, to savršeno mesto gde blažene duše odlaze. I način da stignete tamo nije kroz savršenstvo, niko nije savršen. Način je kroz trud. Kroz svesni izbor,
Svakog dana, da budete bolji. Da volite više. Da dajete više. Da brinete više. Živite kao da je svaki dan možda vaš posljednji. Jer nećete znati kada će biti. Ja nisam znala toga jutra kada sam ušla u onaj taksi da će to gotovo biti kraj. Niko ne zna. Ali ako živite sa ljubavlju, sa saosjećanjem, sa negovanjem o drugima, onda kada dođe taj kraj, možete da odete u miru, znajući da je vaša duša spremna za ono što dolazi. Ovo je moja priča. Ovo je moja istina. Nadam se da će vam pomoći da pronađete svoju.